fenomen gledanosti te naše serije, to stvarno niko od nas nije mogo da pretpostavi. Naročito od kad sam ja ušla, to se podiglo. Da, ali da i dan dana. Trećeg uveče, posljednja epizoda druge sezone. Posle te epizode vidite nas ovde sve u studiju zajedno gledamo. Pričamo o januaru, februar. 3. februara. 3. februara. 4. februara je već dupla epizoda. Znači više od jednog sata će trajati. Tako da malo će se tu neke stvari promeniti. Biće nešto duže epizode u trećoj sezoni. Ulazimo ponovo u studije, ponovo u snimanje treće sezone. Kao što znate, vrlo uzbudljivo, vredno, radno, sa puno elana. Imamo nove studije, imamo nove divne producente, sve je zaista onako glamuroznije i lepše. I imamo čak 3 studija, imamo i novih kolega, divnih glumaca. Žarko je napravio jednu priču koja će vas apsolutno držati bez daha. Kao što znate, Mira Banjak će nam se pridružiti, još jedno 20 kolega koje takođe poznajete, a i nekih, boga me, mladih glumaca koje ćete tek upoznati i zavoleti kroz ove Žarkove priče koje su apsolutno neverovatne i čine da evo naša serija traje već 2 godine i da je 2 godine iz dana u dan apsolutno najgledanija. Da se priprema scena za neki drugi film ili serija? Pa priprema se, a to ćemo krenuti iz jedno 4-5 godina kad završimo snimanje Igre sudbine. Znači, naravno, isto ekipi, šalim se, mi ćemo snimati Igru sudbine, našu najgledaniju seriju, uvek imamo novih ideja, imamo divnu novu produkciju, imamo sjajnu saradnju sa Prvom televizijom i puno lepih i novih projekata, naravno, kad završimo Igru sudbine i volimo i ljubimo sve naše drage divne gledalce. Trebalo je da se završi, čini mi se, posljednji epizod bude oko 20. januara. Sad i meni ti isto bilo malo čudno zašto nešto kao u kritiku što donosi svega i prihod u toj televiziji. Onda se umeđu vremenu nešto izdešavalo, promenila se producentska kuća, ali Prva televizija je insistirala da se to i dalje snima, tako da nas čeka još 165 epizoda koje počinjemo da snimamo 14. decembra. I ja to kažem, ulazimo u rudnik. To stvarno ima veze sa realitijom. Mi smo tamo u jednoj sobi, onda se izloče za naše scene i mi smo tamo 12-14 sati. I tako 7 meseci će biti, sledeći 7 meseci ćemo biti. Svašta će tu biti. Ja ću svakako biti prisutna u tim epizodama, kao što sam i u ovim. Moj lik je tu, samo živo me zanima. Ja sam rekla Žarku, šta ćeš sad da napišeš? A on kao, vidjet ćeš. Ja ne sumnjam, on je jako, jako kreativan, maštovit je, neverovatno. Iako je stavio bio tačku na tu drugu sezonu, zaista je tačka bila na toj poslednjoj epizodi. On je rekao, ne, to je zarez, pa ćemo... Svakako ne bi ni došlo do toga da nije upravo to što kaže cela Srbija zahtevala se tako nešto. Ono što je nama i rečeno jeste da su veliki broj poziva pisama bilo upravo kao želja da se tako nešto, ta priča nastavi. I ono što je dobro jeste da se nastavlja, a svakako smo svi, većina bar nas, to oberučke. Ja mislim na prvo pitanje, da li hoćete da se nastavlja? Mislim da su svi odmah. Odmah su izgovorili da. Igra sudbine je svaki dan kada se emituje, ide svakog radnog dana. Najgledaniji sadržaj od svih sadržaja na svim televizijama tokom celog dana. I mi smo 2 godine, znači apsolutno najgledaniji sadržaj na svim televizijama, uključujući i druge serije, filmove, informativne emisije, sportske događaje, sve, sve, sve. I naravno, televizija
prva izašla u susret svojoj publici, kao što tu uvek radi jedan pametan menadžment jedne televizije. Nikada se nije desilo da se prekine snimanje serije koja je najgledanija u kontinuitetu 2 godine. I znači na predlog vašeg menadžmenta i vlasnika i direktora mi smo znači i nakon druge sezone to s radošću prihvatili da radimo i treću sezonu. Promenili smo produkcijsku kuću, sada radimo sa Innovate produkcijom. Nikola Burova, Daniel Đurić, to je puno nekih novih, divnih, mladih ljudi, punih energije. Spojile su se lepe glumačke energije sa tim novim, mladim ljudima i to je ono što će ovoj trećoj sezoni dati jednu posebnu čar, jednu posebnu specifičnost. Znači da svi glavni glumci koji su od prve epizode sve velike uloge i 95% oni koji su se kasnije priključili nastavljaju da igraju uz novih 20 božanstvenih glumaca koji dolaze, među kojima je jedna osoba koja je doajen jugoslovenske i srpske kinematografije, pozorišna, filmska i televizijska zvezda neprevaziđena. Pored tih 20 sjajnih, divnih, u najvećem slučaju mladih glumaca, znači dolazi neko ko je jedno, osobno mogu kažem, najznačajnije ime jugoslovenske i srpske, najznačajnije živo ime jugoslovenske i srpske kinematografije. Neki dan sam se čuo sa njom, neće biti to od prve epizode, ali će se ubrzo uključiti. Velika čuvena legendarna Mira Banjac. Neko ko je ono za kapa dole i za nakon. Ja kad sam pročitala prve epizode koje su stigle, imala sam tu sreću da ih pročitam prva, ja sam ovako zinula i rekla sam, pa ovo je mnogo bolje, još bolje od prve i druge sezone, a mislila sam da ne može bolje, da ne može neverovatno. Ova treća sezona je apsolutno najbolja od ove sve tri. Mislim, mi smo čitali, sad smo krenuli da snimamo, pa mogu to i da kažem zato što snimamo i što sam tu i prosto sam videla. Već se osjeća puls. Apsolutno se osjeća. I već će vidjeti, smo... to je znači onaj nastava koji jeste, ali kao istovremeno i druga serija. Ona je i stara i nova i u pogledu i objekata, izgleda scenografiju i u pogledu... Malo smo se osvežili. Da, ja sam napravio jednu ulogu za sebe u poslednjoj epizodi druge sezone, ali to je nešto potpuno sumanuto i niko ne može da pretpostavi šta ću uraditi u toj epizodi, ali mislim bilo je lepo posle 47 godina ponovo sam stao pred kameru poslužičke republike, tako da će to biti eto iznenađenje u toj zadnjoj epizodi, ali stvarno, kažem, s radošću čekamo tu treću sezonu gde će biti neverovatnih novih dešavanja, novih zapleta, jer u životu ništa nije statično, ništa nije ravno, uvek se dešava nešto novo i nikad nije kraj. Ti normalno preko temu gleda? Psihopatu nenormalni, u šta gledaš kad voziš, ja imam prednost! Ovo je ti psihopatu, što se spucam sad u glavu? Ajde, spucam, muškarči!